pre šest vekova ništa se na globusu nije dogodilo značajnije od boja na Kosovu polju. Kosovo je polutar srpske planete, krov gornjeg i temelj donjeg sveta. Tu se svest srpskog naroda presekla na ono do i ono posle kosovskog boja. Kosovo je posrbljena priča o potopu, srpski novi zavet. Posečenih krina, devet brata, devet dobrih sina. Čas na gori tužna plaštanica, oblak pada, večna voštanica. Stud se spušta mučeničkog sana. Ako vetrom srinuti sa gora, polomljeni ko bor je do bora, oko njih su skrhani alaji. Tri jezera krvava ih dele i tri brda polomljene strele. Štit do štita, stravnim poljem sjaj. A jug, mrtav, usred mrtvih nada, seda pala po grudima brada. Ko smet snega po jelovoj grani, mrtav starac mrtve ruke širi. Još se Bogdan sa smrću ne miri. Mrtav otac mrtvu decu brani. Noć je pusta. U carskoj dvorani mračan presto, tajanstven ko bajka. I dok vetar zviždi na poljani, Boga moli Jugovića majka. Kamen ćuti i nebesa muče, a Sotona samo iz prikrajka sa smehom joj pruža pakla ključe. Boga moli Jugovića majka. Davno snahe pod umorom pale, vetrova se nebom goni hajka, zvezde trnu što su svu noć jale. Boga moli Jugovića majka. Sakrivena od svetine kleči, stid je da se sa gomilom vajka, sama, hladna, bez sunca, bez reči, Boga moli Jugovića majka. Jedina nerazrušiva granica i tvrđava, narodna je pesma i svirka. Mačevima je ne možeš poseći, strelom je ne možeš pogoditi, neopipljiva je kao duša. Naše selo malo vo i madejče pristalo, aman, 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 da dobre i madejče pristalo, aman, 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 da dobre i madejče pristalo. Mori dejče pristalo, da li bi me sakalo, aman, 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 da dobre, da li bi me sakalo, aman, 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 da dobre, da li bi me sakalo. Ja bi tebe sakalo, kad bi kuća imalo, ja bi tebe sakalo, kad bi kuća imalo, aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo, aman, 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 da dobre, kad bi kuća imalo. Rosna livada, trava zelena,
krosna livada, ja mi mamo trava zelena. U toj livadi dobra devojka, u toj livadi ja mi mamo dobra devojka, dobra devojka. Dobra devojka, ja ti mamo biser nizala, gde je nizala, tu je zaspala, gde je nizala, ja ti mamo tu je zaspala, ozdoli deše mlado terziče, ozdoli deše, ja ti mamo mlado terziče, mlado terziče, budi devojče, mlado terziče, ja ti mamo budi devojče, ustan, ustani, što si zaspala, zora za zori, ja mi mamo, sunce ogreja. Oprosti Bože sve naše grehe.
ne damo da nas menjate. Kuso nam je vaše dobro. Dobre su nam ove prnje. Staro i poderano, neka je. Raskomoti se čovek u čoveku. Razlegnu se u nama livade i reke, puknu pod noktima oranice. Za čim bi se to večnost lakom okrenula? Čime da nas dozovete iz jutrenja i liturgija? Ja sam ovde rođen. Tu mi je poreklo. I ne želim korak da pustim u svet. Ovaj kamen goli, ovo brdo malo. Moja kolevka, moj uspon i let. Ne želim da živim nigde kao stranac. Da me duša boli, a srce treperi. Ovde sam siguran, tu mi je ikona, kandilo na zidu, odlučnost mi meri. Ja sam prohodao u zvono sa crkve i prvo pričešće dalo mi je krila. Liturgija jutrom na buđenje zove, oko srca moga sreća se savila. Slušao sam pesmu o svetome knezu, pred očima trepti hrabrost obilića. I očeva ruka i majčina suza, zauvek su deo mog nevinog bića. Ja sam odlučio da stojim kao stena i da budem čuvar kuće i ognjišta. Neće me sprečiti ni zlo, ni nepravda, ni vetrovi sumnje, ne mogu mi ništa. Ne stidim se što sam, kako vi velite, varvarin sa Balkana, tla prljavštine i bure. Čujte sad, i kod nas ima neke vama nepoznate kulture. Vi prvo ispitujete i sumnjate, daleki ste i od rođenih sinova. Za trpezu svoju ne posadite svakog tuđina. Vi možete da pijete, a da svakom ne pružite čašu vina. A kod nas su još stari običaji grubi. Mi puštamo svakog pod svoje sleme. Kod nas se još i s namernikom ljubi. Kod nas svaki čovek ima čitavo pleme, prijatelja i rodbine. Vi doista imate nekoliko miliona Hristovih kipova. Za svakog čoveka po jednoga. Imaju ga drumovi i polja, a psane i škole. A kod nas, kad ljudi veruju u Boga, u sebi ga nose. I tiho mu se, kao u snu, mole. Vi, istina, za svaki kut života imate sprava i mašina. Sve ste sračunali i sve znate. Izumi su vaši za divljenje. A mi još imamo starinske alate, ali sve je kod nas još zdravo i prirodno, kao glina. I umiranje, i rađanje, i življenje. Vi imate čitave zbirke pravila i nauka o slobodi. O svemu se kod vas piše i pripoveda. Ali mi po nepisanim zakonima slobodno živimo i nekog prirodnog držimo se reda, slično ognju, vetru i vodi. Kod vas je zbilja sve tačno propisano. Kako se jede, govori, oblači. A mi kad govorimo, vičemo i mašemo rukama. I čorbu glasno srčemo. I u rukavicama smo kao na mukama. Sve je kod nas zaista prosto. Obuću nosimo od svinjske kože. Puno je kod nas seljačkih navika i stvari. I kraljevski preci naši doista su bili govedari. Narod naš, zbilja, u gnevu može da kolje, ruši i pali. Ali mi nismo oni što smišljeno tlače.
Mi ne smatramo da je svet celi naše polje. Mi ne bismo podneli ni urođenik prašuski da zbog nas plače. Duša nam je prostrana, iako smo brojem mali. Ako u mojim očima vidiš livade, njive i proplanke, znaćeš da na tavanu čuvam dedin štap, gunj i opanke. Ako osetim miris trave pokošeno u leto kasno, kako miriše na mojim grudima, sve će ti biti jasno. Ako te probodi blagi vetar i pesma ptica u proleće, shvatit ćeš zašto volim laste, miris bosiljka pred kućom cveće. Ako ugledaš rodino gnezdo, baš na krovu moje kuće, razumećeš da mi poruku šalje o gnezdu i rodnom pragu šapuće. Ako mi suzu u očima vidiš i uplaši te moja tišina, kroz šaput ću ti reći da je moj zavičaj moja sudbina. Sve što se običnom rečju i pričom ne može iskazati, staje u pesmu i svirku. Pesmu možeš samo čuti i osetiti onim svojim duhovnim čestima iz kojih je i sama pesma sastavljena. Thank you.
posla nema, breže ima. Što se na zemlji ne može. Ali svaki čovek nad svojom glavom ima svoje nebo. I svaki narod nad sobom ima svoje nebo. Tamo im je sve što im nije na zemlji. Tamo im je baš ono što na njivi ne raste, što se u kovačnici ne kuje, u šumi ne lista, u vatri ne gori. U snu se ne sniva, jezikom se ne izgovara. Mišlju ne doseže, mačem ne ubija, pričom ne priča. Nije Vidovdan dan u večnosti, Vidovdan je večnost u danu.